Novost je da će od sutra Air Srbija započeti svoj let ka Frankfurtu. Do sada već imamo Wizz Air, ali mislim da je važno i za Niški aerodrom to što ostaju naravno sve linije koje su i do sada bile. Polako kako se otvara Evropa, tako praktično i lete i ovi manji low-costeri, ali pre svega leteće i sama Air Srbija. Ali ono što je važno jesu ulaganja u Niški aerodrom. Ja mislim da je jako važna činjenica da mi započinjemo i proširenje i rekonstrukciju terminala. To je oko 7 miliona evra je investicija. To znači da će moći da primi 1,5 miliona putnika, dakle tri puta više nego što je praktično primio u decembru prošle godine.